I pozdrav ljudi, danas ću vas snimiti još jedan klip koji može da vam pomogne, a to je jedan od najboljih programa za komunikaciju ili pričanje sa vašim prijateljima. Inače, ljudi, samo da kažem, kliknemo vam giveaway. Sve što treba trebati jeste da subscribe-ate moj kanal, subscribe-ate kanal druga koji omogućuje ove giveaway-eve, lajkujete klip, dodajte me za prijatelje na Face-u i komentarišete da li neko od vas koristi ovaj program. Inače, o kom programu je reč, ili software, ili kako god, jeste Discord. Inače, Discord je jedan veoma, veoma zanimljiv program koji vam koristi za komunikaciju među prijateljima, to jest pričanje sad kako funkcioniše, tako što u suštini slično kao TeamSpeak. Jeste da imate ovako vaše servere i da ljudi, evo ko je pogledao klip do ovde, ja ću staviti ovaj invite link u opis ovog klipa i moći će uđete na server, tako da ako želite da pričamo, možemo tu da pričamo. Naravno, neću vam staviti link Discorda u opis, u stvari mogu, ali uglavnom veoma je jednostavna instalacija, samo kada ga instalirate, nemojte da zaboravite da verifikujete akaunt kako bi mogli da uđete u bilo koje od ovih ovde soba. E sad, kako funkcioniše sam server? Možete da dodate prijatelja i onda da ga pozovete, kao što bi ja sad ovde mogao Bojana, ali u suštini onako najviše se koristi preko ovih servera. E sad ovako, kao što vidite, postoje razne vrste servera, u ovom slučaju ovo je naš server, zove se Osmansko carstvo, bez veze, tu smo se malo zajabavali kao pravili smo ovaj server. I vidite ovdje imate, ok, znači jedan server je sastavljen od ovih chat roomova, vidite ovdje imamo raznih kao welcome, general itd. I sastavljen od ovih ovdje voice channel, e sad voice channel su vam logično za pričanje ili komunikaciju. E sad, zašto ja smatram da je Discord dosta bolji ako se radi o nekoj gaming komunikaciji od Skype-a ili od TeamSpeak-a? Iz prostog razloga, zato što TeamSpeak, znam da oni serveri moraju da se kupuju ili tako nešto se plaća mesečno, ovo je besplatno. I još jedna veoma, veoma zanimljiva stvar jeste što imaju jedan voice cancellation. Šta to znači? Znači, bukvalno ako mikrofon onako krči ili nešto, dok ne pričate, to se u suštini neće uopšte čuti, što je odlično ako dugo vremena, jel tako, igrate igrice, i onda vam to nikako neće smetati, što je stvarno odlično Discord uradio. Zatim imate još neke dobre stvari koje možete stavljati, a to su ovi botovi. E sad, šta rade botovi? Bukvalno ovo je bot za muziku i možete da ga programirate, radi u suštini šta god. Sada kada ukucate određene komande, on vam pusti određenu pesmu i automatski streama tu pesmu koju god vi želite, možete staviti playlistu ili još nešto. E sad, kada vi uđete svi u ovaj server, imat ćete evo sad ovaj dečko ovde, nećete imati ovako ni jedan rank. Možda vam svima dam ovaj rank kmeta, ali u suštini šta znači ti rankovi? U suštini ništa. Ali jedna mala stvar jeste da u neke roomove nećete moći da uđete. Naprimjer, evo ga room Reddit UHC. Primjer, e sada, u njega mogu da uđu samo veziri i sultani, zato što tada, to jest ja sam sultan, ima još par vezira, fazon dvoje, i zašto to radim? Tako da nam niko ne bi smetao kada to igramo, ili naprimjer ovo recording, ponekad ulazimo, ali skoro nikad, tu mogu isto da uđu samo sultan i vezir, ima tako raznih mesta, ali tako. Dakle, eto ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa u suštini, jedino da vam kažem, ako hoćete, znači imat ćete u opisu da uđete na naš server, ovo ima instant invite, ovo je neki drugi server u kom sam Pikachu s home, nebitno, nećemo sada o njemu. Da, inače nemam toliko vremena, ali treba nešto ovdje da pomažem u kući i tako dalje, imate sad ide 1. maj i to. Tako da eto ljudi, vidimo u sljedećem klipu, nadam se da se ovaj klip svidio i da vam je pomogao. Jedina kažem prednost Skype-a jeste zato što možete da imate kamericu, onaj share screen, ali u suštini ovo je mnogo bolje, jer mnogo je clean, ono voice i tako dalje. Tako da eto ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa, vidimo u sljedećem, ćao.